Pozdrav svima, dobrodošli u ženski svijet i dobrodošli u božićni video. Božićno jutro je svanulo, djed Božićnjak je stigao. Ta-da! Opet je malo pretjerao, ali dobro, kod tate i mame može malo pretjerati. Može malo pretjerati. Jedan po dečke koji nestrpljivo čekaju gore kod dede i bake da vide više li došao djed Božićnjak. Opet je došao po noći, mi smo spavali, uopće ga nismo vidjeli. Da. Ja sam se jutro probudila i jevo on je već bio tu. A namjerno sam držala oči otvorene da ga uhvatim. Ja, stavio sam si tu avčačka, ali da mi se... Ono, da ga uhvatimo, da ga pokažemo dečkima i... Evo dečke, opet smo zaspali. Idem po dečke, čekaš ih spreman? Čekam. Full spreman. Čekamo s dečke. Dobro jutro, sretan Božić, jesmo spremni. 4, sad. Wow! Jel vidite da je došao? Da! I opet kad smo spavali, jeste mi uzbuđeni? Da! E ovako. Molim. Ja ću ti reći. E sad će mama objasniti sve. Ja vama nešto reći, prvo. Ovako, Vito, možemo si ja nešto govoriti? Da. Pošto je on mlađi, ćemo mu dati prednost. Da. Ajde. Spreman? Da. Ajde. Je li on? Jeste tvoje. Šta je to? Wow! Kaj si to dobio? Kako su to trapelice, Bruno? Daj pokaži. Kaži nam te hlačice kak će biti zgodan. Kak će biti zgodan. Vidi, imaš i Miki majcu. To je Miki košulja. S mašnicom. Čekaj, ima... ne može se skinuti. Može, gledaj, ima Miki znak. Miki ti je poslao znak. Pravi, autogram, autogram ti je poslao. Koji je moj? Pa tvoj je taj, da. Taj veliki. Da. Kaj to? Kaj to? Auto! Kakav? Veliki! Kakav, daj! Jelit ćemo ga! A, jel ti znaš kakav je to? Kakav? Na volan! Ti sam voziš! Lamborghini! To se, kak je velik! Velik je! Ovo manje! Daj ga! Ja mogu drži! Gle, može ga i dići, bravo! Ovo sviđa mi se jako! Dobro! Ne, on drugi pokoj! Orahare! Šta? Ma ne. Orašare si dobio. Pa kaj si se to htio? Da. Koliko ih ima? Koliko ih ima? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Wow. A ja mislim... Ma ne, mama, to je to. Ha? To je to. Alright, baby. Nemam. Daj probaj ovaj otvoriti. Taj. Taj otvoriti. Koliko si dobio? Yes. Bruno, pa kaj je to? Kraj baby. Da ju vidim. Kak se ova zove? Daj da vidim, čekaj. Ja sam... Fancy! Ova se zove Fancy. Gle, Fancy. Fancy ima ovoga. Flaminga. Ovo ima trkači auto. Ma daj. Daj pogledaj, možda i ovo nešto. Mama, ali su i ovi njegovi. Daj da vidimo, ajde. Šta je to? Dobio. Jel to ta? To si htio? Da. Daj stisni. Pa sve te je slušao. Što se mene malo strah toga. Upravo. Nije to više tvoj, to je moj sada, ja mislim. Nije, laže. Jel opet? Još jedna. Kako si sad? Ma nije. Sad ga ona rekao, već ju je dobio. Tog si htio. Da, da okreni da ga vidim, kak se on zove? Doti. Znam već kak se zove. Znaš kak se zove? Odavno. Kak se zove taj pesek? E, ali taj mi reci, kad nije to za cure? Nije. Nisu bebe za cure? No imaš i dude. Nije i ovaj. Kaj pisek da vidimo, još ima jedan. Hajde. Panda! Kakva panda? Još jedan crybaby! A vidim kaj je ovo tu? Bruno, ali on ima takvu malu. Ma daj. Da. Kak se zove ovaj, Bruno? Ti već znaš to. Pandi. Pandi se zove. Evo ih.
Sada ja otvaram. Sada na redu je Vito. Wow! Ovo je ovo majica. Odi tu da tata vidi isto kaj to. Kako je to majica? Idemo Vito, daj mi još pokaži. PlayStation! PlayStation majica? Da. Daj da vidim. Ja želim takvu. Pa mene deda Mas posluša. Pa sve ti sluša. Ajmo dalje, napadaj. Nemam pojma. Šta je to? Fortnite majica. Čekaj, stvarno? Da. Ovo je Fortnite lika. To je Fortnite. Da, ovo je Fortnite lika. Isus. Oh yeah. Znači, Fortnite i PlayStation. I to sam htio. I to si htio. Molim. Ja tri imam, wow. E, ovo je neka igračka, sigurno. Da vidimo. Sigurno je neka igračka, ma nije. Igračka je ovo. Kaj je to? Šta piše na njoj? Vojnik. Fortnite. Nemoj zezati. Vojnik Fortnite. Još jedna Fortnite, vojnik. Da. My god. Daj. Isus. Ja. Eto. Pa ne znam, da, otvaraj. Neka igra. Ma nije, ovo je majica. Igra. Dron sam dobio. Dron sam dobio. Čekaj, stvarno. Ne mogu vjerovat da sam dobio dron. Wow. Isuse, kakav. I to pjeliko sam htio. Ma da. I to si htio. Wow. Ovo je to sam odbio. I opet me djeda Maš posluša. Pa sve te sluša. Sigurno ne legiš. Kada je to? Nisam, pa Legić ono je vjerojatno. Ma nije, to je Legić. FIFA! PlayStation! FIFA! Ma nije. A da je posluša deda Mraz? Ma nije. PlayStation! Ma nije! PlayStation! Stvarno? Stvarno? Da! Ma daj, ne može, rekla sam da ne. Evo ga. Evo, ja sam dobio PlayStation. Rekla sam da ne smije. Pa šta me briga? Pa poslušaj. Ja sam dobio unutra joystick. Dobio si pravi pracati PlayStation. Vito Zibar, od danas imaš PlayStation. Za uvijek. Za uvijek. Oh my god. Isuse, moj Bože, ne mogu vjerovati. Ne mogu vjerovati. PS4. Vidite, znači, ovo je kad te pokliš, ostavi bez teksta. A rekao si ti ga neću dobiti. Pa da, ja ti ga ne dam. Al deda Maš ti ga da. Očito. Nema šanse da sam ga prodala. Neću ga prodala. Mama, da ga nisi ovo prodala. Ovo za ove košare u mojim rukama. Dobro. Okay. Dajmo još tamo nešto, ajde, ajde, ajde da vidimo, čekaj. Neke male točkice. Neke male točkice tako tamo su imaš, neke daj male. Mi to. Daj, jel smijem ga ja primit? Pa normalno. Ajde. Ali nemoj ga prodat, mama. Neću ga prodat, no. A daj Bruno, odi mu pomozi onda. Brzo, brzo, brzo. Pomazi. Da mi PlayStation joystick! Daj, da mi. Crveni! Ma ne. Koji smo zelili! Ma ne. Pa da najnoviji! Crveni! Čekaj, nemoj me zezat, i njega sam dobio. Čekaj, to je vaš. To je braća, mislim Bruno, dobio. Bruno, vidi šta smo dobili. Znači, imate crni i crveni. Pa ovo je novi, nota ti. Vito, mi ćemo spavat sa njim. Da, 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 evo, ovo je, ja mislim da je ovo za tebe da možeš igrat. Pokaži daj pet, tati. Praru. Daj da ga vidim. Daj da vidim. Oh yeah. A ovo je neka knjiga ili nešto knjigicu možda. Knjigicu neku dobio da čitam bojanku. Spavanja. Nije. PlayStation igrica. Kako? Ma da. Molim? I to? Da! Pa ima još tam nešto. Da vidimo. Bojanke. Da. Ma to su bojanke. Ovo je bojanka. To je sigurno neka, da. Nije! Za čitanje, nije. Za čitanje prije spavanja. Nije. Knjigica. Evo, koja to igrica? Da vidim. Gran Turismo! Gran Turismo! Opa, Miki! Pa to su najbolje utrke. Da. E, pa to možemo igrati u dvoje. Možemo se utrkivati. Sredit ću te. Ej, ček sam malo. Čiji je to poklon? Nisam shvatila da tata igra. Vito, pa to je nama sve Djed Mraz donio. Tebi i meni. I ne. Bruni. Ne, ne. To je meni samo donio. To je moj Bruni. I Bruni. Da, to je samo naš PlayStation. Da. Oho. Za uvijek. Za uvijek. Za uvijek.
bez prodaje. Tako je. Neću ga nikada prodati. Nikada. Bruno, daj mu odi pomoći, on je tamo, još ima nekih sitnih, odi mu pomoći. Ja sam. Da, jedan ti, ajde. Kako je ovo tu igrica? Šta, opet igrica. Yeah! Nešto play. Da vidimo šta Bruno. Fight! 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 Sad odmah idem igrat PlayStation. Ma ne može. Može. E, a mama i tata malo pokloni? Da. Da. Ha? Ne mogu vjerovati. Crveni? Crveni. Gran Turismo? Gran Turismo. Playka? A kaj mislite, li ima unutra crni džojstik? I Vito i Bruno. I Vito i Bruno. I Vito i Bruno. Vito i Bruno, da li ste vi... Ja mislim da ima crni. Da li ste vi zadovoljni? Da! Da! Jel bio dobar djed Božićnjak? Da! Predobar! Predobar! Ali izgleda da ste vi bili jako dobri kad ste sve to dobili. Da, izgleda ste vi bili jako Ipak ste bili jako dobri. I... Može dogovor sa... Ajde, reci, reci. E, mogu sad ovo tu dobiti tamo? E, mogu ja sad vas nešto zamoliti. Da samo mi otvorimo još poklone i mi bi otvorili poklone. I onda kad mi otvorimo, mi ovo tu samo malo počistimo, pa ide unboxing. Ono što idemo igrati. Da, otvaranjemo. Idemo ga otvoriti, daj, sve. Pet, peti, petarde, petarde. Deb. Ovo je Brunin Deb. Deb. Da vidimo, mamin red. Može, mama. Evo, Bruno, uzmi ovog mog medu, gle kak je lijepi. Hvala. I sada, ja to smijem uopće ljudima pokazivati? Pa, ne znam, smiješ, valjda. Jer, ne znam kaj sam dobila. Vidimo. Ja smiješ pokazati ljudima. Ne. Ne? Znači dobila sam lijepo, jako lijepo donje rublje za, ja bih rekla, novu godinu. Crvene je boje i to će ostati moja mala tajna. Hvala, djed Božićnjak. Djed Božićnjak. Jel pogodio djed Božićnjak? Ne znam, nisam otvorila. Budem, kad ugasiš kameru. Bokić, kamera. Kaj? Neću pustiti. Nikada. Ne znam da ću dobiti crni džojstik. Oje, evo nacrtano ti kaj dobivaš unutra. Koristiš jedan džojstik i još jedan džojstik. Oh my god. No ti koristiš crni i ja crveni. Ok? Mijenjat ćemo. Tako je. E, dobro se. A ja? Ne, ne. Niti jedan. Ti ćeš u... Znaš gdje ćeš ti igrat? Na boru. Zezno se igrat ćeš ti. Ne da mama, ne da mama. Da, ne, ne. Ne daj nikome. Nikome ne dam. Osim meni, to je moj točin. Sad je tata na redu. Ta. Da vidimo kaj taj tata dobio. I od ovo. Ajde, baš me zanima. Tako, to Bruno. Nova majica. Djedice. Šta je to djedica da? Takva trenirka. Kaj bu tata zgodan. Pa kaj je to? Trenirka nekakva. Da, to si tatica htio. Dobro. Sve što sam želeo, to sam htio. Hvala, djedica. Nisi ti dobro PlayStation, a ti što htio. Ajde, Brundo. Brundo mi. Ajde. Kaj je to? Prsluk. Sportski. Wow. Djedice. Neću sad unutra! Moraju probat. Jel dobar? Hvala, djedice. E, ali imam još jedan. Još jedan. Ja ću ti ga otvorit. Oh my god. Pa mene je djedica opremio. Nove tenisice. I tenisice, pa ja sam cijeli u kompletu. Pa djedice. Gledajte unutra. Mislim da su neke mekane unutra. Pa je. Mekana. To su zimske. Mhm. Wow. Da vidim ja to. Mhm. Gledaj. Možeš nam se obući da vidimo kak izgledaš. Ajde, to nas zanima i onda sve ovo tu čistimo.
Ja ne otvarim ovo kone. Ne, ne. Da vidimo. Hop, hop. Da ćemo ida. Nice. Opa, opa, vidi manekenka. Manekenka? Dobar si manekenka. Kako se ja vidjeti tvoj gledalo? Aj bok! A ja se vidim da gledam vidjeti, kad si neko htio, to baš neko. Ovo ćeš moj. I tako dok se tata gleda, Vito je, Vito ali možeš vjerovati? Ajde reci ti meni. Ne mogu vjerovati da sam dobio dron, a najviše PlayStation. Plejkica, ne mogu ni ja vjerovati. Pa ko ti da? Rekla sam ne prije 12. Ono, a mene deda me sluša. Vidim, očito sve tvoje želje ostvaruje. Prosim. A šta ti curica mala moja? Nisam curica. Nego, kaj su te bebačice? Onda, da joj stavim ovo i ne mogu to vidjeti. Tako stavio. Čuj ovoga. Ajmo ovo tvoje. Ajde ovako, malo samo pričekajte da ovaj tu nered, gle ovo. Vidi ovaj nered. Da ovaj nered pokupim. Ej, da nered pokupim. Kad pokupim nered, to je za 2 minute. Imamo unboxing. Jel može? Imamo ja utrku sa tatom. Može. Smijem ja otvoriti oči. Otvori oči. Ajde, zatvori oči. Maraš prot. Ti. Ništa. A vidi. Novi nosac i joystick sam dobro. Da, da vidim. Crveni. Ma da. Nije to... A kako ćete se sad dogovoriti ti brat koji će igrat? Pa imam i unutra još 3-1 cm. A kaj, a kje je igrica za jedno? Nije istina. Ma to nije pravi. Je? Je. Da, to je onaj ogroman. Nije to onaj... Da peše mi novi nosac i joystick. To je onaj za... Samo tak, za plastiku. Ne, ne! Bravo! Dobio sam i igrice. Ma, super. Ipam. Tak si bio dobar. Da. Ma, bravo. Dobio sam da beri mi tu egg. Kaj ti radiš? Istim bolj. Sa orašarima. Aha. Joj, kak će biti lijepi. Čuj njih. Kaj vi čekate? Da, otvorimo plesu. Čekaj, beba čeka. Ej, beba, pomozi nam, nemoj sam plakati. Odi gledat svoga Brunu, kak ti on kiti. On ti kiti bor. Ajde, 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 ajde. Prvo daljinski. Ovaj... Joystick. Kontroler. DualShock. Da, mama, kad već imam PlayStation... Four wireless controller. Mama, nešta? Kaj? Kad već imam već PlayStation, na rođendan želim volan. Ma nemoj. Pa kad već sada... Pa kad već sada, kužiš. Unboxing. Kao pokušavamo, znaš, ne strgati. A dobro. Bruno je u ozbiljnim poslovima mi je Brundo. I oj, kak mi je sad lijepo. Isuse, koliko orašara. Nice. To je moj dron. Ovo to je moj dron. Niči više. Osjećam da držim joystick. Osjećaš da držiš joystick? Da, toga ja igraš. Ej. Ubrzak. To nije za tebe. Da, moj drugi. Dobro. Ne mogu da radim. Tri, da vidimo mi. PlayStation! PlayStation ću. Ma ne. E, a kako unutra nije PlayStation? Kako su legići unutra? Kako su nekakvi legići ili nešto i to nije PlayStation ipak? To je laž. Tako niš čuda. Nije, to pa šeć. Jokitio? Mhm, bacio sam. Prekrasno je. Može? Mhm. Kaj je ovo? Nemam pojma, pa kaj je ovo? Evo. Koga? Crni PlayStation. Ko je to? Pa crni PlayStation. Ma ne. Sad ga vidimo uživo. I tata bi sine. My precious. My precious, da vidimo kauš ima unutra sa druge strane. Joystick. Misliš? Eto, upute. Dobili smo. Upute. Uputstva. PlayStation.
kablove. Za punjenje. Ovo je ti za punjenje džojstika. I nešto još tu. Džojstik. A gle, dobiješ i... Sluške. Slušku, da. Sluške za PlayStation. Da, uštekaš u džojstik. To su moje. To su moje. Pa ja smijem vidjeti te slušalice, prije neke su u tvojem uhu. Kuješ. Baš je mikrofon da možeš pričati. Evo ih. Wow. Koji to ja koristi? Crveni ti je ne spori. My precious. My precious. I to je to? To je to. Da. Ne, kreće nije instalacija. To. Da, točno sam to da, nije to. Mislim, nije to to. Staviti gdje ga treba biti. Dobro, čekaj. Ovako moja ćemo. Ljepotica. Tvoja ljepotica. Mislim da tati treba vremena za to, jel? Tak je. Onda ćemo pričekati da tata njega priključi, instalira, onda vam se javimo. Onda sutra igramo. Ma danas igraš. Kak danas? Evo čim tata instalira. Kad ja sredim. Oh. Oh yeah, oh baby, oh yeah. Ne mogu vjerovati da držim džojstik u svoje ruci. Moj džojstik. Ne, moj. Crveni moj. Nije. Ja sam ga dobio i to je moj. Ja sam si ga... Crni si prvi primio. E, a znaš li... Kaj se radi dok tata montira? Evo, samo ovo, što me nešto hvalim. Opet. I strošenje. Kaj, nije se još napunio? Ajoj. A htjeli smo vam pokazati kako on to funkcionira. Ne mogu vjerovati da imam PlayStation. Ha, ja bih jednom vas nije slušao, jel to moje? Bruno, čuš ti ovog malog? On ljubi svoju bebu. Bebe. Znate koja je moja beba? Moja beba je PlayStation. I dok tata instalirava. Op. Fale bate, op. Dron se mora prvo napuniti, Vito. Dron se mora prvo napuniti. Opa, kak ide Lamborghini? Spektakularno. Ide. Strijela. O, ej, ne umi bor srušit. A kaj one rade? Spavaju? Da. One spavaju? Da. Tata, kad bude to? Pa nestrpljivi smo, pa daj. Pa daj više. Pa daj se pomakni da vidim kak se instalira. Jo, još malo. I vibrira. Isuse. Tata, kada je to? Ne znam, uđen sam. Može, upali! Opa, Miki, zvijer se pali. Ajde, na poziciju. Čekaj, ko je sad na redu za igranje? Ja! Da. Mislim da je to ovaj dečko dobio, a ne ovaj tu dečko. Ne, to smo nas dvoje dobili. Da. Dobro, kaj se hala? Gran Turismo. Okej. Okay. Stavi na dva sad. Daj ti vi to sebi pišati. Maza protiv golfa, da? Koji ste, Maza ili golf? Maza. Okej, okay. Ja sam golf. Ej, opeba za dečko. Uvijek. 3, 2, 1. E, kako se mijenjaju kamere? To je tako. Ej! Joj, ne znam, nije slika.
Sì, si prende. Oh. Vito, jako si mi ozbiljan. Stiže me? Jako si mi ozbiljan dok igraš. O! Ćao, frende! Ej, fre... Gledaj, pristigo me! Ćao! Ćao! Vidimo se sutra, bok! Tata, vidimo se da vidimo! On je Mazda siva. A ja sam crveni Fols... O! Di si, frende? Ćao! Gledaj, vodi me. Gledaj, gledaj frajera. Jes, pobjedio sam! Ha ha! Ja kažem da je to za Vita. Loser! Loser! Bruno, odi kod tata, idemo srediti ovoga. Ti ja smo crveni. Ajde, revanš Vita, može? Bebačice spavaju. Ajmo ga radim. Dečki, još 5 minuta i onda božićni... Mi Mazda. Halo! I onda božićni ručak i odjavljujemo video. Dobro, PlayStationovci. Ej, ej! To, Brundo, to! Do. Mi smo onaj prvi. Ne, to je Vito je sad crveni. Čuj, Vito kak je ozbiljan. Vito je strašno ozbiljan dok igra ovak važne stvari. Ko to razbija auto? Ja. Halo, mali. Ajmo, Mazda, kreni! Vodi nas, Bruno, ti si gos! Aha, ti ja vodim. Ovog sivoga. Ajde. Christmas video je pri kraju! Dečki, kakav je bio ovaj djed Božićnjak doma? Najbolji! Najbolji! Right, baby. PlayStation. Molim? Sorry, mama. PlayStation. Okej, dobro. Neću ništa reći. A tebi, mama? Ništa. Ništa. Šalim se. Prekrasno mi je vidjeti vas ovak sretne, nasmijane. Drago mi je da vam se pokloni sviđaju. Mene se najviše... Znam šta ti se najviše... Ova mrcina ti se najviše sviđa. Uglavnom... Sretan Božić, prijatelji svi, blagdani su stigli, sve na noge digli, u domove radosti veselje nosimo, nek ostane trag, svakom srcu drag. Sretan Božić, prijatelji! Sretan Božić!